Ljudi, dobrodošli u naš treći vlog. Ljudi! Nije Nova godina, ali pokloni su stigli. Malo sam zadrijemo, treba mi nešto da me razbudi. Čana, uzdrav. Dobro, Jana. Ne. Joj, bio je jako tup udarac. I obla sam. Nemoj te pjevat. Da li isto bilo bitno? Koji ćete da kuvati? E, ja hoću ovu strong. Hoćeš strong? Isto, isto. Da. Dobar dan, dragi naši gledalci. Evo nas u našoj kući. Ajde, živo. Ovo je naš svet. Vidi me, mama. Mi smo tu ispred i ne daju narođe. A miška moja. Sara i Edi uhvaćeni na dijelu sjede zajedno u kolima. Gdje putujem? Brate, udi. Hajde. Ima mnogo tijela. Sve što gledate na TV-u, sve nastaje u ovim prostorima. Ovdje se sve dešava. Znači ovdje snijamo naše pesme. Ovdje snijamo vokale za Spotify. Za nastupe, kad pijamo na playback. Kad pijamo na playback, sve ovdje radimo. Hladno je januar, ja sam svako jutro mamuran. Pa to, ako ima i neka maska, čisto se ne vidim. Karliko, Karli Beach. Luna sa tlopa nogama. Kako smo lepi. NNP nije naš problem. Pijana si pijana, ode ti. A ne, skloni se, snijem TikTok. TikTok? Tako je. Uo, to baš jo, čekaj se, stavimo. Dobro došli na jedan dan na setu. IDJ motor se popeo na binu. Sa. Čuje. Ja čujem. Nas čujete? Čujem. Sara. Volim. Prvi put ekskluzivno mi postavljamo pitanja nekome ko uglavnom postavlja pitanja nama. Ko te manje nervira kao kolega, George ili Marivan? George. Jel? Da. Ima manje situacije sa Vajvajom, sam se najčešće svađala zato što mi svađala, zato što je on tako prehiperaktivan, a George, kad kažem smiri se, on se smiri. Zbog nje pijan iz divlja, stupam dva čipa, idem, al ne znam dokle. Zlo mi se sviđa i đavo se pita kako sam tako proklet. Barbara, otkrij ti nama svoje omiljeno jel. Tost. Tost. Slanjem, šta je mikrofon? Ovo je mikrofon, aha. Da, pripreme teku odlično. Zadovoljni smo. Nadamo se da ništa, neće biti ni blizu kao prošli put, to je sve što vam kažem. Daj, uštedi mi dva minuta, okreni se i nestani. Sve smo prošli ovo bezbroj puta. Opet radiš, kao ovca nešto. Šta je to? Ovo je Barbara i ovo je naša profesorka pevanja. Eto ti, Relja, samo da vidiš kako se to radi. Fuj! Fuj! Ne ovo! Ej mama, kako si? Fališ mi? Tu sam malo. Falite nam. Dođite nam opet. Ja toliko sam bio uzbuđen dok sam ja pjevao na bini. Kaj ste... Ko je najbolji frajer riba u takmičenju? Pazi što će. Stvarno, Gio. Kao što vidite, osim što snijemo emisiju, ovdje spavam. Tako. Da ne bi dirali i dužili previše, jer mi je žao da je budim. Nastavit ćemo dalje. S
samo se okreni, zovu i mahni. To snimate 100%. Samo mahni, mahni. Mahni. Alo, spusti ruku. Odbijam. Idemo dalje. Ovo da pijete svaku jutru. Tako. Zato što nam ovo pomaže da nam nastup bude bolji.